Dragi moji, ono što je još ostalo da vam prikažemo u ovih nekoliko dana jeste mesto na koje mi volimo da dođemo, mesto na koje čini mi se da mnogo više vole da dođu ovi koji nisu iz Valjeva, što je velika greška, mada nadamo se da će se u budućnosti to promeniti. U pitanju je Moderna galerija. Ono što je svakako bio motiv našeg dolaska ovde jeste da negde kroz oči umetnika i kroz čitavu ovu priču koja se prožima dugi niz godina, da vidimo kako su institucije uopšte kulture podnele i kako podnose ova malo teža vremena i naravno šta će se to dešavati u budućnosti kada je ova institucija u pitanju. Mislim da kultura treba da bude nešto što će da nam pomogne u ovim teškim trenucima. Ja da budem iskren, trenutna izložba koja je pred nama je možda jedna od najboljih zadnjih 35 godina Moderne galerije, a poseta toj izložbi je daleko ispod svakog očekivanja. Meni je jako žao što građani i ono što im kultura Valjeva nudi ne koriste da nam ova napast prođe barem nekako lakše. Moderna galerija je u prethodnoj godini učinila dosta na sređivanju svog fundusa slika, učinila je dosta, s obzirom na naše ambicije, to je bilo normalan jedan proces. Mene raduje što će uskoro izaći uredba Ministarstva kulture koja će nas sve naterati da to što smo mi uradili prošle godine uradimo, znači negde smo ispred, što je uvek ok, ali mislim da puno toga treba da učinimo da kultura postane jedan od bitnih segmenata. Naravno, kad mislim kulturu, mislim i na sport, na sve one prave razloge da ovo što nam se dešava lakše prebolimo. Mi ćemo i ove godine praviti izložbe, naravno prilagodit ćemo se i budžetu i svemu što je sasvim prirodno i logično, nastaviti svoje pripreme kao da će se sutra desiti ono što svi želimo kad ima Moderna galerija u pitanju, a okretanje kulturi za sve građane, pa i za Valjevo, mislim da je jako važan segment i ne treba se baviti ovim, nego treba razmišljati kako da se ovo sve podnese lakše, a mislim da je tu kultura bitan segment života građana Valjeva. Jesu li se kulturni radnici uplašili u ovom trenutku? Ili od njih ne zavisi ništa, već prosto kakav je entuzijazam, to me ne zanima u ovim danima? Kao i u svemu, prirodno je da entuzijazam otpada. Pravi stvaraoci su se opredelili ka svojim slikama, svojim platnima i oni rade umesto, ako su radili 6-7 sati, sad rade 8-9 sati i njihovi rezultati će tek da se dođu. Pravi pisci sede i pišu svoja dela, da li pesme, da li romane i to se kod onih, znači sad možete, s obzirom na onim čime se mi u galeriji bavimo, možete da vidite ko razmišlja o onom što će sutra da se desi. Ko razmišlja o dnevnom stvaranju da bi preživeo ova teška vremena, to će da ostavi manji trag, što je logično. Onaj ko razmišlja da na ovim teškim vremenima napravi svoja remek dela koja možda sad i ne trebaju nikome, a kome će u nekoj budućnosti biti remek dela, on radi pravu stvar. I mislim da stvaraoci, znači pričam sve vreme o stvaraocima, da stvaraoci moraju da ovo iskoriste i da to bude njihov iskorak u veliku budućnost. Mnogi umetnici su i rekli da su u ovih godinu, sad će godinu dana, našli kreativnost, neku koja je negde bila izgubljena i nemaju ono opravdanje da ih je pojela svakodnevica. To je tačno. Mi smo sad, evo, sutra prekosutra ćemo predati za konkurs Ministarstva kulture i to će biti prvi put u istoriji Moderne galerije, rešili da probamo da otkupimo slike mladih stvaralaca. Ima jedna ekipa, grupa, da kažeš, mlađi stvaraoca koji pripadaju po boji tonu Moderne galerije i tačno se vidi ko je iskoristio sve ovo da ono što se u njima nalazi, ono što im je na jedan način, da kažem, i Bog dao, prenesu na platno i to će imati svog rezultata. I zato smo se i mi opredelili da ih na taj način pomognemo zajedno sa Ministarstvom kulture, a i da im pokažemo da neko o njima razmišlja i misli u budućnosti da će doći vreme kada će oni izlagati u Moderne galerije.